Šta je to apokalipsa? Apokalipsa. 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 Apokalips. Pa ako je čovjek neka stipsa, šta ja znam, da je to. U zoološkom vrtu apokalipsa je što sad ih izmeštaju i gledaju da ih premesti iz Beograda. Pa to je nešto iz prošlosti, nešto što se ne događa. Da. Clinton idu smak cvete bemu familiju. I Švaba. Mi iz Srbije i Jugoslavije živimo još 1,5 milijarde godine. Majke, to je sve. Molim, svi će da umremo, šta? Pa ljudi pismeni, ja ne znam šta. Apokalipsa, ako ovo padne na glavu, to je valjda neka